Tokom prethodnih nekoliko časova iz sveta oko nas, učili smo biljke i životinje koje čovek gaji i delove tela, biljaka i životinja. Pošto je sada na redu da obnovimo znanje, ja sam osmislila jedan način koji je deci uvek zanimljiv i rado učestvuju u aktivnostima. Osim odgovaranja na pitanje i obnavljanje znanja, kroz ovu aktivnost učenici takođe vežbaju čitanje, a u zavisnosti od toga kakvo je odeljenje, šta vole da rade, koliko se učitelj spremi za čas, može se organizovati kviz koji će imati neki takmičarski duh. U ovoj korpi nalaze se oštampana pitanja koja učenici izvlače. Učenici mogu biti podeljeni i u grupe, pa se grupe međusobno takmičiti, a može jednostavno svaki učenik da izađe da izvuče jedno pitanje i odgovori na njega, zatim dobije neki plus za aktivnost. Pitanja su sledeća. Naprimer, nabroj pet životinja koje čovek gaji. I dete, kada pročita pitanje, nabraja pet životinja koje čovek gaji, zatim koje koristi ljudi imaju od tih životinja. Ujedno možemo postaviti i dodatno pitanje kojoj grupi ili kojoj vrsti životinja ta životinja pripada. Naprimjer, ako dete nabroji kokošku, gusku, patku, onda ga navesti da kaže da je u pitanju živina. Idemo još neko pitanje. Naprimjer, šta se nalazi u plodu neke biljke? U plodu neke biljke nalazi se seme. Mi možemo postaviti dodatno pitanje čemu služi seme i na koji način se biljke razmnožavaju. Ne smemo nikad potceniti iskustvo dece. Uvek treba da ih navedemo da daju što opširnije odgovore, da pokrenu svoje misaone procese i da se pravilno izražavaju. Znači, osim znanja i sveta oko nas, i motivišemo ih da se pravilno izražavaju potpunim rečenicama, da biraju adekvatne izraze. Naravno, kvizovi znanja su uvek kod dece popularni i mogu se organizovati na milion drugih načina. Ova aktivnost ne bi trebala da traje čitavog časa, već samo jedan deo časa. Da bi čas bio dinamičan i da bi bio uspešan, potrebno je da se smeni nekoliko različitih aktivnosti. Ova aktivnost je za moje odeljenje planirana za početak časa, gde će se znanje obnoviti, a zatim dobijaju nastavni listić koji će sami rešavati. Nadam se da vam se video dopao, ukoliko jeste, zapratite moj kanal. Pozdrav!